može grip da se pojavi istovremeno u Australiji i da se pojavi u Kanadi. Imate jednu opciju da sačuvate, ali tako? Pa da. Ja ću da sačuvam. Isprati, nego ono što nas ne isprate, ali da vidimo bar da se neko uključi, pa da ne pričamo u praznu. Dobro. Moram da gledam tamo ili? Pa možete i u mene, nije ovaj... Meni je to neprijatno. Ne morate, možete u mene, evo ovako pričamo nas dve. To mi je bolja opcija. Onda zaboravim da me snimaju. Pokojni doktor, ali mi sad pričamo da smo uživo ili nismo još? Uživo smo, jedno nam se sad pridružila. Pokojni doktor je tako uvek mene forsirao da ja idem na TV i tako, a meni to nekako nije bila draža strana, ja nisam baš ne volim ta... Ali u redu, bitno je cilj, bitno je kada želite nekom da pomognete, onda je to ono što je važno. Pa dobro, u suštini je isto kao da sam došla ja i još neko, ovo moji prijatelji. Ovo su moji prijatelji, pa oni sad gledaju šta mi pričamo. Odlično, dobro. Sad ovako, ajde da počnemo sa prvim pitanjem. Nalazimo se u predstavništvu suplemenata ili... Da, ovo su, verovatno ljudi znaju jer naš brend postoji jako dugo, 40 i više godina, Todoksin, verovatno su ljudi čuli, ima sigurno i onih koji nisu, ove mlađe generacije. Todoksin nema neku značajniju reklamu, ja sam ovde recimo nekih 6 godina, ali za Todoksin se zna da postoji 40 i više godina i to je nešto što onako, i ta tradicija sigurno daje neki značaj. Mi ćemo sad da ispitamo doktorku sve što ste pitali, pa onda da vam podelim posle taj video, onaj ko nije uspeo da prati, to je to. Pošto meni se ne vidi ko se prijavio, ko nije, stalno se pokaže po jedan, pa da počnemo. Jel možete da nam se predstavite i da kažete nešto više o sebi, koja vrsta ste lekara, čime se bavite? Može, što da ne. Ja sam doktorka Marina Mašić, ja sam doktor opšte medicine. Ja sam neko ko je završio medicinu pre roka, jel? Nije loše to da se spomene. Pošto ljudi kad vide mladu osobu pa kao lekar, pa onda to nije neko merilo po kome lekare treba meriti koliko ima godina, bitno je ono što znate i pre svega kad se i kaže to da li ste završili medicinu ili ne, bitno je da čovjek hoće da pomogne. Znate, imate toliko ljudi, a to vi ste primjer dobar, ne mora čovjek da bude doktor medicine da bi pomagao, da bi ljudima se našao u nevolji, ali svakako ja sam završila medicinski fakultet u Beogradu i kao mlad lekar počela da radim u Domu zdravlja Palilula koji se nalazi ovde nedaleko od nas, na par stotina metara. I kao neko ko je od uvek voleo i bio više pobornik te prirodne medicine i biljaka i svega onoga što nije hemija, što nisu lekovi, dobila sam priliku da započnem saradnju sa primarijusom doktorom Todorom Jovanovićem i meni je to u početku bilo kao jedna dodatna vrsta posla koja je evo sada već prerasla u moj primarni posao i ja se trenutno bavim ovim zato što volim ovo, zato što je ovo jedan neagresivan pristup, dakle ovdje nema nikakve hemije, nema ničega što možete da naudite čoveku, možete samo da mu pomognete i mi dobro znamo da čovjek kad se nađe u ovakvoj situaciji, bilo koja bolest da je u pitanju, da li je to kancer ili neka druga vrsta bolesti, nije uopšte važno, bitno je nekako da se uključi ta takozvana komplementarna medicina. Znači nisu medicina samo lekovi. Medicina su i biljke, medicina je hrana, tako da puno faktora ima. Što sam još htjela da vas pitam, iz kog razloga ste se odlučili baš da predstavljate ove proizvode? Znači, na osnovu toga što je doktor bio uporan, ali šta je ono što je presudno da baš predstavljate ove proizvode? Pošto sigurno kad ste bili lekar opšte prakse su vam se nudili dosta razni lekovi, razna predstavništva. Pa nije lako danas mladim lekarima ovo što se i priča. Nije baš to tako sve sjajno i danas imate jako puno ljudi koji su završili medicinu, koji dalje volontiraju, nažalost to mora da se kaže, da su to, nije uopšte lako, kad neko kaže, kad pitate lekara kao
kad kažete da ste doktor, onda oni kažu, a šta ste, koji ste doktor, čega ste doktor, koja je to Baš ovo što sam ja pitala. Da. Kao da je tih 6 godina onako, znate, bacite u vodu, nikom ništa, ali u stvari ne. Vrlo je to interesantno, medicinu nije uopšte jednostavno završiti, postoje sigurno i teži fakulteti, ali ono što, recimo, kad završite fakultet, vi steknete jednu dobru teoretsku osnovu, teoriju, ali sve ono što kasnije krenete da učite, to je medicina. I onda vam od toga nije zavisi... Nije to završeno, nego se uvek usavršava. Dakle, od toga zavisi onda od koga učite, koga imate za primjer, a ja sam imala tu sreću da imam jednog dobrog, sjajnog učitelja, doktora Todora Jovanovića, i razlog zbog kog sam ja ostala ovdje i zbog kog sam se opredelila da se bavim primarno ovim, meni je sve, na primjer, kad sam došla tek ovdje, meni je naravno bilo potrebno vreme da se ja zapravo uverim šta je to todoksin. Ja o todoksinu nisam znala mnogo, znala sam jako malo, ali glavni razlog koji je mene u stvari ovdje zadržao, to su povratne informacije, to su iskustva ljudi koji vam se vraćaju. Ne postoji veća zahvalnost, ne postoji veća satisfakcija od toga, nema tih para i nema tog novca od onoga kad dođe čovjek pa vam se vrati sa osmehom na licu, a vi se dobro sećate kako ste ga upoznali i u kakvom stanju je stvarno. To je nešto što je stvarno jako važno. Kažem vam, mi danas imamo situacije, tako je bar bilo kod mene u mojoj grupi, puno mojih kolega, studenata, su na inicijativu roditelja. Znate, mama, tata vam doktor, i onda pa tako po nekoj inerciji vama određeno da morate da budete lekar, iako vi možda ne želite time da se bavite, ili ako vi možda imate neku drugu ambiciju, te ambicije nema ko da čuje, i onda imate tako puno lekara koji su zapravo zarobljeni, primorani na neki način da budu doktori, a ne sviđa im se to što rade, i onda se to odražava na pacijente. Kod mene je situacija obrnuta, ja nisam dete iz lekarske porodice, ja sam neko ko je, tako je to prosto, iz jedne želje od malih nogu sam želela da se bavim ovim s čime se sada bavim. Međutim, medicina je sjajna nauka i vi puno toga imate da naučite. Medicina je toliko logična i sve je logično ako to tako pogledate. Međutim, naravno, kad završite fakultet i kad krenete da radite, onda vidite da nije to baš sve tako kako ste vi zamišljali. Da. I zbog toga sam se ja nekako ovdje pronašla, zbog toga što ovdje imam mogućnost da dam svoj doprinos onako kako mislim da treba da to bude, da to bude jedna da vidite rezultate. Tako je. Vi ste vidjeli koliko mi značaja pridajemo iskustvima naših korisnika, i naravno uvek će, kojim god poslom da se bavite, uvek će se naći oni koji su manje zadovoljni ili onima kojima todoksin nije pomogao ili nije ispunio njihova očekivanja, i to nije samo kod todoksina tako, to je tako kojim god poslom da se bavite, samo je bitno da taj udeo ljudi bude dosta manji, da bude zapravo minimalan u odnosu na one kojima ste pomogli. Da. To je ono što je najvažnije. Da pređemo dalje na doktora Jovanovića. Kako ste ga upoznali? Pa kažem vam, bio je to jedan klasičan konkurs na koji sam se ja prijavila tada kao, kažem vam, jedan mlad tek lekar koji je završio medicinu. Ja sam došla ovdje, prijavila se i misleći da će to da bude, znate ono kako ide, prvi krug razgovora, drugi krug razgovora i tako, i tek onda poziv na posao. Međutim, nekako je uvek, u prvom momentu je to se poklopilo i meni doktor kaže, ja kažem kad trebam da dođem na posao, kažem, ti si već na poslu, radi, sedi tu, radi. I onda sam ja tako jedno sigurno dobrih 6 mjeseci, možda i više, možda godinu dana, ja sam samo sedela kao sad moja koleginica tu, sedela sam, slušala, dolazili su pacijenti ovdje kod doktora, doktor je pričao i kažem, ja sam samo tako možda neki 6 mjeseci ili godinu dana, samo sam upijala i onda sam, onda je doktor polako krenuo meni da objašnjava dalje. Pa da, i da prepušta sad ovo ti, ovog pacijenta ćeš ti i tako. To je prosto. Sad, na pitanja koje su postavile žene,
koje su na hemoterapijama i koje boluju od kancera. Dobro. Da li sme da se pije todoksin tokom hemoterapije? Pošto su podeljena mišljenja i dosta doktora, čak i meni su rekli da mi je zabranjeno bilo koji vid suplementacije, da li on sme, da li zasigurno dokazano sme da se pije? Sigurno, ako se vratimo na onaj početak kad sam ja rekla da je todoksin u upotrebi 40 i više godina, mi kažemo 40, ali sigurno su te brojke i dosta veće, ali hajde da kažemo u nekoj zvaničnoj primjeni i evo, da se ne vraćam toliko u prošlost, ali da pričam od onog momenta kad sam ja ovdje, kažem to je unazad nekih 6 godina, većina, 70%, ma i više, veći udeo mojih pacijenata, korisnika koji uzimaju todoksin, gotovo svi oni idu paralelno todoksin i neki od oblika terapije koje sprovodi zvanična medicina, da li su to hemoterapije, najčešće jesu, ili radioterapije, pa čak i neke imunoterapije, sve zavisi od vrste kancera. Uglavnom, na todoksin ne treba da se gleda kao na neki lek čudotvoran, na todoksin treba da se gleda kao na najzdraviju hranu koja postoji, jer todoksin zapravo to i jeste. On je jedna zdrava hrana, on je kombinacija biljaka koje snabdevaju naš organizam svim potrebnim vitaminima, mineralima, svem onome što je neophodno jednoj osobi da bi što bolje sprovela. Znači ne postoji čak, pokojni doktor je imao te neke stavove koji su jedno drugo isključivali, ali u kom smislu? Da hemoterapije i te druge metode lečenja umanjuju malo pune efekat todoksina, shvatate? Znači kao da malo one umanjuju dejstvo zato što mi znamo da su citostatici nisu ni malo naivni, jel tako? Pa da su uništavaju i jedno i drugo. Tako je. Međutim, mi ne možemo i mi nikada ne govorimo, odluka je uvijek na samom pacijentu i ovdje, kao što svi znaju da su ove konsultacije besplatne i da nikog ništa ne obavezuju i naše je da ispričamo ljudima. Kod mene dolaze lekari, sede u ulozi pacijenta ili dovode svoje rođake, roditelje, braću, sestre i svi oni znaju za todoksin, znate? Da. Međutim, šta se događa iz situacije sa kojima se recimo ja susrećem ponekad, ne tako često, ali mi se ponekad dogodi da recimo dođe mi pacijent koji ima kancer i ja mu preporučim šta treba da koristi od todoksina, on se posavjetuje sa svojim lekarom i lekar mu kaže, a ne, to nemojte da koristite. I kad vi malo istražite tu pozadinu, zašto je taj lekar uopšte to rekao, dođete do toga da taj lekar, svi su oni preopterećeni svojim poslom i tako, ja to sve razumem i to je sve ok. Ali što se dogodi? Dogodi se to da vi zapravo, taj lekar, pitanje koliko on uopšte upoznat sa todoksinom, pitanje koliko on upoznat sa sastavom todoksina i da li on može argumentovano da objasni zašto je njegov takav stav da se to ne koristi paralelno sa citostaticima. I ja vam kažem da s kim god smo razgovarali na tu temu, niko od njih nije umeo to da vam objasni. Meni je, samo sam da popričamo, meni je doktor objasnio iz kog razloga ne smijem da koristim suplementacije, alternativu, ali mi nije rekao, kad se kaže u toku hemoterapije, znači ne u toku primanja hemoterapije, ne u toku tih nekoliko dana kada deluje ta hemoterapija, to jest kad se pojave te nuspojave, ali kada kažemo tokom hemoterapije da mogu da se koriste, koliko treba da prođe dana od kad smo primili hemoterapiju da bi uopšte koristili? Ja sad kažem da većina mojih pacijenata uopšte ne pravi prekid, znači ide paralelno todoksin i hemoterapije. Vi imate one pacijente koji recimo prime hemoterapiju, recimo jedan dan, primaju hemoterapiju i oni tad ne mogu ništa da jedu, imaju mučnine i tako dalje. Naravno da tad neće uzimati todoksin, ali tako? Da, ništa. Zato što ne možete ništa. Neko prođe ovako, neko onako, neko kroz te hemoterapije, stvarno. Ljudi su različiti i imate puno
različitih reakcija na te citostatike i nisu ni svi citostatici isti. Uglavnom, odgovor na vaše pitanje je taj da ne postoji, kao što ćete da pojedete u toku hemoterapije, ne znam, neku salatu koju ste vi napravili, neku voćku, nešto što vama prija, tako ćete isto uzeti tudoksid. A zašto tako? Zato to, izvinjam se što vas prekidam. Kaži. To pitam zato što je strogo zabranjeno jesti voće, povrće, sirovo tokom hemoterapije. I opet pričam, tokom hemoterapije niko ne objasni koji je taj period, koji je taj tok hemoterapije. Da. Znači, da li je to kada primiš hemoterapiju, da li je to 10 dana posle, da li je to... Ja sam samo razumela kad sam bila u savjetovalištu na institutu, od 2. do 4. dana hemoterapije, da se tad ne sme jesti sirovo voće, a ne tokom cijelog tog procesa 21 dan koliko treba. Pa šta ćete vi da radite? Mislim, vi sami znate šta je problem kod hemoterapija. Čovjek mora nekako da se postavi, ja to uvijek kažem svojim pacijentima, ljudima koji dođu ovdje, koji traže pomoć, ja uvijek kažem to da vi jednostavno treba da uzmete stvari u svoje ruke. Znate, da ničiji savjet ne prihvatate zdravo za gotovo. Da uvijek morate da testirate to nekako na sebi, na svom primjeru. Da uključite mozak, to ste lepo signalizirali i da posebno mi znamo da u medicini postoje protokoli i svakome bude određeno ovoliko ili onoliko ciklusa, ali šta mora da se isto naglasi kao važno? To što recimo vi sad, ne znam, imate 6 primjer radnje ciklusa hemoterapije i mi dobro znamo da kapaciteti naših jetre, bubrega, tako, sve to što učestvuje u metabolizmu tih citostatika, u eliminaciji, u izlučivanju, mi znamo da ti kapaciteti nisu isti na početku prvog ciklusa i tamo negde 4., 5. ciklusa. Organizam se zamori. Sve teže i teže. Tako je, da bi vi lakše prošli kroz tu borbu, vi morate da imate neku pomoć. I zamislite kad vi sad ne biste jeli voće, kad ne biste jeli tako sve te stvari koje su zdrave i koje pripadaju zdravijoj grupi namirnica, bi onda stvarno bili u problemu. Tako da ne postoji nijedna tema kao što je tema ishrane na koju su toliko oprečna mišljenja, da vi sad imate 6 lekara ovdje da ih postavite, da ih pitate u vezi ishrane, svako bi vam rekao različito. Tako da to što se tiče ishrane i šta jesti, šta ne jesti, to nekako treba da se čovjek sam napravi, da se prilagodi, da se nijedna namirnica ne isključuje kao ovo, znači ne sme uopšte, ne, nego znači da se lepo napravi jedan plan, ok, ne morate možda u ta prva 2-3 dana, ali ne možete 20 dana da ne jedete. Da, svakako je problem što ne kažu, zato što je ljudima potrebna disciplina i potreban im je plan. Znači potrebno im je, ako im već kažu plan kad će da im daju koju hemoterapiju, tako isto da im kažu ješćeš, na primjer, za doručak to, za ručak to, za večeru to, da bi on znao kako da se orijentiše. A to da li će on moći da jede to ili ne, to je već druga priča. Ili smiješ to i to, ne smiješ to i to. Jer stvarno postoji šta ne sme. Naravno, treba i to da se spomene da recimo zašto se to možda ne radi u zdravstvu, na onkologiji, vi na medicini vrlo malo učite o ishrani. 6 godina prođe, možete spomenuti tamo negde pred kraj. Iz higijene se uči malo, znate masti, ugljeni hidrati, zasićene, nezasićene masne kiseline i tako. I to je, zamislite, možda 5 ili 6 časova ukupno, časova školskih, govorimo o času 45 minuta, za svih 6 godina. Tako da to je, što da vam kažem, lekari, i onda imate lekare koji tako dobiju tu diplomu, dobiju ta 2 slova ispred imena i prosto zaborave da treba malo da updateuju ta svoja znanja, da treba nešto da se pročita i mimo te diplome i toga. A imate i onih, mislim, puno je opterećeno je zdravstvo, nisu ni lekari krivi, ni oni ne mogu da vi znate... Pa da, nema se ni novca za usavršavanje. Za sve to treba da platiš iz svog džepa da bi se usavršio. Neka, pa ima toliko puno, treba malo i volje, znate, i treba malo, toliko ima dostupnih informacija koje su besplatne, samo treba da se sedne da se čita. Pa jest.
Jeste, ali opet, što kaže, treba volja, jer eto, na primjer, meni je volju dalo to što sam se razbolela, inače, kad bi ja istraživala o raku i o tome sastavu, šta je šta, o ovome i ostalo. Sad sam posjetili, ja često dobijem to, pošto mi pratimo naše korisnike i nama je svakako stalo do njihovog oporavka i poboljšanja njihovog zdravstvenog stanja. I ja često dobijem to kao povratnu informaciju od ljudi, koliko je u stvari važno to prihvatanje, da čovjek prihvati tu bolest, da je prihvati kao neku lekciju životnu, kao nešto što jednostavno, kao nešto što, kao nešto da nauči, znate. Meni se vrlo često dogode situacije da mi dođe pacijent i kaže, baš to ko vi sad, kaže, pa kad bi ja promenio, kad bi ja jeo ovako kako sad jedem, kad bi ja uveo ove neke zdrave navike da mi se nije dogodila bolest. Tako da, sve u našim, ja uvijek kažem ljudima, na vama je 70% se vi pitate, 30% su drugi. Da. Sljedeće pitanje. Da li je todoksin lek ili suplement? Ne, todoksin nije lek, todoksin je registrovan u Ministarstvu zdravlja kao dodatak ishrani i todoksin, ne treba da se kaže da je todoksin lek, da bi neka supstanca uopšte bila lek. Koja je razlika, to treba ljudima objasniti. Vi imate jako skupa istraživanja, to treba neko da finansira, da se rade predklinička faza, pa klinička faza, da imate, znate, to sve puno košta i todoksin je jedna skromna priča, todoksin nije komercijalizovan, vi ste vidjeli gde smo mi i da je ovo, ali todoksin živi, todoksin će da živi zahvaljujući samo ljudima koji prepoznaju to. Mi nemamo neku značajniju reklamu, ove društvene mreže su jedna dobra platforma na kojima vi možete tako iz jedne razunude, iz jedne volje da pomognete, da edukujete ljude, da im ukažete da postoji i zašto ta iskustva, zašto se to toliko deli i ja mislim da ljudi itekako dobro prepoznaju, umeju da naprave razliku, znate šta je autentično, šta je iskreno, šta su, a šta je, što ja kažem, nafilovano. Da. Jer imate puno, znate već ovo pa ima, sad ima koliko hoćete, znači bukvalno ne zna se više, čak nešto što je pre bilo isto tako predstavljeno na sličan način kao ove sad što se prodaju, bilo je čak i iskustava da šteti i da ne treba uopšte da se koristi, tako da zato pitam, zato što vi konkretno možete da kažete, znači imate pravo da kažete da jeste i trebaš ili ne, nije i ne trebaš, ali vi ste jedini koji kažete iskreno ne bi trebalo bi, može po iskustvu ovome drugih ljudi, oni tako i tako koriste, ali nijednom niste meni rekli moraš da koristiš ili koristi tad i tad, znači nikad nisam čula tako nešto, mislim bar od kako sam ovde, koliko sam ovde sad tipu vremena, 2. Čemu služi todoksin? Pa, osnova, posle ovo to snimite kad pođete kući. Da, ozbiljno, zato što je... Možemo i sad. Da, možemo ljudima da pokažemo koliko je u stvari imunni sistem jedna složena. Mene ljuti kad čujem tako to na TV-u, znate ovo, imunni sistem, imunovo, imunono, a nije to baš tako jednostavno, jer vidite vi koliko je tu tih interleukina, interferona, tih skraćenica i tako, i ne treba sad niko da izučava sve to, nije to poenta, nego je poenta samo da se prikaže koliko, vidite ovo u crnom centru, ovo NK što piše, što je zaokruženo, to je skraćenica, to su te ćelije ubice, to je skraćenica engleske reči, jel tako, za ćelije ubice, i one su te koje se u stvari pitaju. I kada se postavi pitanje zašto je uopšte kancer nastao, to može da bude recimo jedno interesantno objašnjenje. Kad se postavi pitanje zašto ste sad vi dobili kancer ili bilo ko od njih, odgovor sigurno leži u imunom sistemu. Jer te NK ćelije su u stvari podvrsta belih krvnih zrnaca, znači podvrsta leukocita, tačnije limfocita, tih belih krvnih zrnaca koje čine prvu liniju odbrane. Znači kad se organizam susretne sa virusom, sa bakterijom, sa gljivicom, sa tumorskom ćelijom, ove NK ćelije što su u centru ove mape, one
prve stupaju u odbranu. A ako njihov broj nije dovoljan, vi ste u problemu, vi ćete da se razbolite. Tako da Todoksin zapravo najpre radi upravo na tim NK ćelijama i to je davne 89. godine doktor Todor. A koji faktori određuju tu NK ćeliju? Kako mi da, na primjer, znamo koliko mi imamo To su sofisticirane, vrlo složene analize koje se zapravo ne rade rutinski, kažem, to su podvrste limfocita i mi znamo kad radimo krvnu sliku, mi radimo leukocitarnu formulu, tako, i tamo vidimo granulocite, vidimo limfocite, kažem, te limfociti, oni su podvrsta ovih NK ćelija. Ne postoji, za sad, koliko ja znam, ne postoji test koji se radi rutinski, sad da neko izmeri broj tih NK ćelija, a ono što isto treba da se kaže, nije ni poenta samo u broju, poenta u njihovoj vitalnosti. Tu vam je isto kao kad imate, recimo, vi dobar broj, mi znamo da u toku hemoterapije može da se dogodi da padne tako bela krvna zrnca, ali ono što je mnogo bitno, mi moramo da znamo da je to što se meri se broj, a ne meri se njihov kvalitet. Vi možete da imate i 2000 leukocita, ali ako su oni snažni, ako su oni vitalni, ako su oni sposobni vas da odbrane od svake infekcije, vi ćete bolje proći nego osoba koja ima 5000, čije su recimo u referentnim vrednostima te analize, ali one nisu vitalne, one nemaju snagu da vas odbrane i vi ćete se razboleti, dobit ćete herpes, dobit ćete ovo, dobit ćete ono, shvatate? Tako da je to poenta, Todoksin zapravo služi prvenstveno tome da osnaži vaš imunni sistem, da napravi jednu stabilizaciju imunnog sistema, da iščisti organizam, da potpomogne eliminaciju svih toksina koji su u telu, da poboljša krvnu sliku, da poboljša ne samo hemoglobin, nego gvožđe koje je mnogo značajnije od hemoglobina i to su neke, Todoksin je širok pojam i ima puno proizvoda različitih koji se koriste i možda kad smo već kod toga treba spomenuti da bi ljudi čisto napravili i stekli bolji uvid po kom u stvari principu i šta je možda najznačajnije kad se govori o Todoksinu, a to je delovanje na nivou čitavog organizma. To nismo stigli ni kod vas da pričamo, a vrlo je bitno da se kaže, jer nije isto kada se nešto popije na usta, kada se uzme tako kapsula, sirup, kaša i kada se nešto koristi putem kože, jer koža ima sjajno prokrvljenje, ima odličnu resorpciju, putem debelog creva, rektalna sluznica, isto tako vaginalna sluznica kod nas žena. Sve treba, ko u ratu kad pucate iz svih oružja. Ozbiljno. Pa jeste. Pa u suštini, na primjer, kad malo bolje pogledam, za svaki deo mi je i bilo potrebno tokom hemoterapija, s tim što ja nisam nijedan način dizanja imuniteta koristila, osim ishrane. Znači, ali ishrane u smislu, jela sam kao i do sada, znači nisam toliko uopšte ni vodila računa, samo sam gledala da to ne bude preterano i da ne bude preopterećujuće, plus što nisam ni mogla da jedem. Tokom hemoterapije meni je sam moj imunni sistem izgleda bio dobar, pa se samo obnavljalo. Znači, uopšte ništa nisam koristila za to podizanje krvne slike i ostalo. Čak su mi jednom dali injekciju koja se daje za podizanje imuniteta kada mi je bio taj herpes, profilaktički. I kad su mi dali, ja sam tad počela da povraćam i onda su ukinuli zato što su povezali to sa tim povraćanjem i prekinuli su zato što mi je bila dobra krvna slika, ali je to bilo kao jednostavno preventivno, da ne bi palo. I svaki ciklus do ciklusa mi se oporavi organizam, dobijam pa opet do ciklusa mi se oporavi i svaka mi je bila sve teža i teža. To je ono što smo malo pre spomenuli, upravo vi sad to navodite kao svoj lični primjer, ali to je nešto što se vrlo često viđa, ali imate situacije gdje ljudi, ja kažem ljudima, mene pitaju, znate već sva ta standardna pitanja, da li da idemo na hemoterapiju, mislim to ne može niko ovdje da vam kaže idite ili nemojte ići, to uvijek mora da bude odluka samog pacijenta, negdje moj stav jeste da udruženo, samo treba voditi računa o tome, jer ja vrlo često kažem, mi pratimo te ljudi, onda vidite kako vam dođe, ko vi sad što ste došli, pa dođete za 6 nedelje, pa opet za 6 nedelje i tako, i onda vi negdje imate tu sliku
pratite ljude i fizički njihov izgled i onda samo ljudi treba da znaju da nije zločin ako se nekad malo i odgodi ta hemoterapija, znate, ako vi procenite, vi sami, neće lekar, oni izgledaju papire, neće oni da pričaju s vama ovako ko ja, oni će samo da gledaju, nemaju vremena za to, oni će da gledaju papire, gledaju vaše nalaze i kažu ok, možda ideš na hemoterapiju, niko ne pita vas kako se vi osjećate, zato ste vi ti koji treba da ipak kontrolišete tu svoju situaciju. I da čak kažemo doktorima, zato što oni mogu da smanje jačinu da signalizirate i opet kažem, ništa se loše neće dogoditi, ni ako se malo, bolje je dati organizmu više vremena da se oporavi, jer onda će sljedeći ciklus ćete lakše podneti, nego ovako da se ukopavate dodatno, da idete iz gore u gore. Da. Je li istina što sam čula da ako imaš nuspojave, pošto dosta žena priča kao to znači da ti radi hemoterapija. Meni je to malo nerealno, jer to su nuspojave, znači to su loše reakcije na samu terapiju, što bi trebalo da se prijavi svaki put i da se kaže lekarima da oni mogu da smanje čak dozu pa da nam manje budu nuspojave i da nas manje boli. Je to istina da nije tačno da deluje hemoterapija ako imaš nuspojave? Sad tu ste napraviti jednu malu digresiju, ali ima veze sa tim što ste me pitali. Ja samo to, ja se stvarno naježim kad uđem i kad mi tako nešto na tom čuvenom Facebooku ili tako neki forum i kad izađe neka tako grupa koja... ja razumem ljude i sigurno da nije lako kad se nađete u takvoj situaciji da tražite sagovornike, ili tako, ljudi koji su prošli na isti, ali stvarno ima različitih ljudi i ja vas evo sad ovako molim sve da ne slušate svačije savete, da vodite računa čije savete slušate, da nisu svi, ok, vi možete da prenesete svoje iskustvo, ali da se uvijek nađete ogradu. Znači uvijek morate da postoji ograda da kažete tako je bilo u mom slučaju. I da to što je bilo tako u vašem slučaju ne znači da će biti i kod nekog drugog, trećeg, petog i desetog. I stvarno da ne prihvatate savjete, uzmi ovo, uzmi ono. Ja, kažem vam, znam zato što mi ovdje dolaze ljudi i onda oni tako meni donesu pa pitaju pa doktor, kad možemo da koristimo ovu stodoksinu, možemo da koristimo onu stodoksin. I šta vi da im kažete, nego mora da se, ja ne kažem, postoje znači proizvodi koji su i mimo todoksina, koji su dobri, koji valjaju, ali postoje stvarno i oni koji su katastrofa, koji vam ne trebaju ni po kom osnovu. Koji mogu da pogoršaju čak stvarno. Pa da, a to što ste pitali za to, ne, zavisi naravno, mi znamo neke uvek, koji god lek da pijete, pa tako isto važi i za citostatik, imate česta neželjena dejstva, imate manje česta, ali tako, imate ona koje se retko događaju i tako. I uvijek treba gradirati, znate, ako je to neka mučnina, pa ok, znamo, da je to vrlo često. Ako je to povraćanje, isto tako. Ali ako je to nešto što je alarmantno, što nije tako uobičajeno, sigurno da treba uvijek signalizirati i treba reagovati i... uvijek se vraćamo nekako na taj imunni sistem, pa konkretno i herpes ili neka bilo koja ospa ili tako, uvijek se zna da je osnova, stup je imunni sistem. Da. Kažem vam, imunni sistem je taj koji je u stvari dozvolio da se kancer dogodi u svakom organizmu. Sad dok ja s vama pričam, kod mene se stvaraju tumorske ćelije. To stalno postoji. Produkcija tumorskih ćelija je stalna, ali samo od našeg imunnog sistema zavisi da li će taj naš imunni sistem uspjeti da savlada i da ne dozvoli da se od tih tumorskih ćelija formira tumorsko tkivo. Znači imunni sistem se pita, niko drugi. Da nastavimo sad pitanja gledalaca. Može. Dobro, kako se koristi, to smo već ustanovili. Znači, postoje i melemi, i kreme, i da se pije, i sve živo. Samo nemojte koristiti todoksin na svoju ruku, nemojte ići, kad todoksin može da se koristi preventivno, znači mogu da ga koriste potpuno ljudi koji su zdravi i to je u redu. Tad možete da koristite, što ja kažem, na svoju ruku, ne morate da dolazite na konsultaciju, ali kada postoji
Kada postoji neki oboljenje, tako je, znači nema ništa na svoju ruku, mora da se pogledaju nalazi, da se, ako ne postoje nalazi ili ako su vam negdje nalazi zarobljeni, postoji anamneza, znači to je mnogo važnije u stvari od nalaza, da čovjek ispriča svojim rečima šta, kako, ko vi što ste pričali. Ako ne može, mi volimo ove uživo kontakte. Istina je da i ova korona i sve ovo što se izdogađalo, da nas je negdje u jednom momentu primoralo da se ovo radi, što oni kažu, online, a to ne može baš tako online da bude isto kao uživo, tako da uvek, evo sad pre vas vidjeli ste da je čovjek bio iz Rusije, da. Ako je nekog mogao da prevali toliki put i da dođe čovjek i prvi put u Beogradu, to je baš bilo onako interesantno. Da, i baš sad kad sam ja došla. Tako da ako neko može da dođe iz tako daleke jedne destinacije, onda neko može da utroši tako, kad meni kažu Aranđelovac, Topola, pa kao, Beograd. Jel imate negdje bliže? Ja bih samo naglasila i da je to na neki način, mislim nije na neki način, nego srpski proizvod. Bravo, to ste lepo rekli. To je jedini proizvod iz Srbije koji sam našla. Našla sam iz Rusije, a evo Rus dolazi kod nas. Da. Mislim kod nas, u Srbiju mislim kod nas, dolazi u Srbiju zbog tog proizvoda. I eto, ne radite slanje u inostranstvo. Mi radimo slanje u inostranstvo i Rusija ali vam je treba kontakt. Da, ali da možete da vidite i da porazgovarate. I Rusija je zapravo jedini kontinent, to mi šaljemo DHL-om, znate, svuda šaljemo, Australija, Novi Zeland, čak Australija koja ima najrigoroznije kontrole. Videli smo. Da, tamo ide Tudoksin, bez problema. I svuda ide Austrija. Recimo Švajcarska, interesantan podatak, Švajcarska stigne za dan. Mi danas pošaljemo sutra u Švajcarsku. Nama je to sjajno i to smo tek od prethodne godine, 2021. uspeli da uspostavimo tu konekciju, jer Tudoksin nije jednostavno poslati, videli ste teglice. Pa nije ništa jednostavno poslati uopšte inostranstvo i te poštarine i to me zanima isto. To nije što se tiče poštarine, kako nije jeftino. Mislim, nije jeftino i interesantno je da je isto da li slali u Hrvatsku ili slali u Ameriku, cena je ista, cena prema težini paketa, ti troškovi slanja, ima to tamo na sajtu kod nas. Ali vidite, ljudima se, bio jedan čovjek baš iz Austrije, kaže... Njemu se više isplati da dođe ovdje po to. I on kaže, ja ću sljedeći put da dođem, kaže, meni je bolje da dođem. Mislim, naravno, ali kažem, ima dosta ljudi stvarno kojima šaljemo i kažem opet, recimo Švajcarska, Holandija, Engleska. Tu stiže za dan. Ove ostale zemlje stiže u roku od 1 do 5, Mađarska isto, 1 do 5 radnih dana, znači do 5 radnih dana to stigne. Kažem, Rusija je jedini kontinent jer oni imaju drugačije malo sisteme, zakone i tamo nismo, ne šaljemo. Da, izvinite, ali pomenuli ste jednu dobru stvar koju ja nisam se dotakla, tako je, a to je vrlo važno da se istakne. To je vrlo važno da se istakne, jer danas se sve svelo na uvoz. Znate, danas vam je mnogo jednostavnije, lakše, jeftinije, profitabilnije da uvezete lepo ekstrakt maslačka, ekstrakt aloje, vi to fino uvezete, napunite kapsulu, prodate korisniku i niko to, da vam kažem, malo ljudi, ali ja to volim da istaknem svima i sad evo ovdje imamo priliku da to spomenemo, koliko je u stvari važno da ljudi znaju šta kupuju, da znaju, to vam je kao i hranu kad kupujete. Znači, nije isto kad kupite od proizvođača i kad kupite, primjer radi paradajz, onaj kritičniji. Sad nam je sve uvezeno, koliko tako. Tako da mi smo ostali nekako i ljudi kad se pitaju i kad neko kaže Tudoksin je skup i Tudoksin stvarno nije jeftin, to treba da se kaže, ne treba da se to prikriva zato što mora da se zna, znate, ne može da se očekuje. Vi kad uđete na naš website vidite tamo 2000, 3000, 1900 i tako i to su cene pojedinačnih proizvoda i one su takve kakve jesu. Kada se ovako neko ozbiljnije oboljenje, mora da se koristi više toga i onda to na nekom šestodnevnom nivou zaista zahteva neka novčana ulaganja. A razlog zašto je Tudoksin skup ili nije jeftin, hajde tako da kažemo, je taj što način proizvodnje zapravo diktira
cene Gde se proizvodi? proizvoda. Mi imamo našu proizvodnju koja je u Zemunu, Batajnički drum, tamo smo već dosta dugo i tamo se svi todoksinovi proizvodi prave, mi sami beremo biljke, to je jako važno da se isto kaže ljudima, ne treba stvarno nama ništa ni kubansko, ni sibirsko, ni ne znam ni ja čije, kinesko i ostalo. Imamo mi naše biljke kako su se ljudi lečili. Isto ta autentičnost, znači taj prostor, to gde biljka raste, sve to važno. Mi negdje zaboravimo, čovjek nije samo... Koliko mi imamo. Da. I kako su se ljudi lečili pre citostatika i... Tako. Popi čaj, popi rakicu. Pre antibiotika i jeste. Pa jeste. Meni da kaže, ja imam moju rakiju i ja sam svoje odradio. Moj pradeda je preminuo pre par dana. On je doživio 96. Za malo 97. Nikad nije toliko lekova koristio, ali evo pred kraj isto nije nešto pretarano koristio lekove i to je to, samo je bukvalno preživao i sve i samo je levo i zaspao. To su te sjajne priče i kad ste me na početku ovog našeg razgovora pitali što sam ja, kako sam se odlučila ovde, zato što vi danas imate jako puno, sad ovo se ne odnosi na kancer naravno, ali imate jako puno dijagnoza kao što je hipertenzija, povišen pritisak, ili tako, osteoporoza, povišen holesterol, tako je, oboljenja različite štiteste žleze i tako. Imate puno povišen holesterol, ne znam da li sam to spomenula, ali puno je oboljenja koje vi zapravo ne morate lekovima. Neka lekovi budu neka krajnja opcija, ali dajte da damo šansu biljkama, da damo šansu prirodi, da damo šansu hrani. Mi hranom, to se vrlo često zaboravi i ja sam i rekla kako se hrana uopšte ishrana uči, ali mi smo hranom u stvari sve ovo čemu smo izloženi, šta unosimo u svoj organizam, to nas je dovelo do oboljenja. Ali kažem, sve ide iz utrobe. Pa da, i onda dođete vi ako krenete sa 30 godina da se kljukate lekovima, te uzmi ovo za štitnu žlezu, ovo uzmi za holesterol, imate Ameriku, oni sve preventivno, oni već preventivno piju lekove, samo povećavaju doze, mislim to je strašno, ali naravno mora neko da potroši, koji će da potroši sve te lekove. I onda vi tako kad krenete sa 30 godina, šta se onda događa? Onda kad dođete u neku poznu starost, vi dođete s jednog leka s kojim ste krenuli, dok dođete tako je, to će biti šaka lekova i onda eto vam Parkinsonova bolest, eto vam Alzheimer, eto vam kaže staračka demencija, znate, svi dementni. Pa ti lekovi zapravo to čini. Tako je. Uništavaju i mozak. Kako da ne? Da li postoji povoljniji način da se kupe proizvodi? Kakav način? Povoljniji? Povoljniji. Mislim, da vam kažem... To ne postoji ovako, kao, na primjer, da ja sad uzmem, na primjer, za 3.000 da kupim 3 neka proizvoda i da to koristim. Da, kada je ovako dijagnoza, znači kada postoji dijagnoza, kada postoji konkretan zdravstveni problem, onda se određuju dužina trajanja ciklusa, najčešće to biva 6 nedelja, to je mjesec i po dana, i nekome programi, znači govorimo o cijelim terapijama, znači za nekoga su terapije 50.000 dinara, za nekog su terapije 80, za nekog su 100. To zavisi od puno faktora. Sve te iznose o kojima ja govorim, to su iznosi na nivou mjeseci i po dana. Vi imate ljude koji imaju novca, pa to kupuju odjedno, imate one koji nemaju, pa kupuju u ratama, znači u delovima. Što to znači? Recimo na 3 nedelje, na 2 nedelje, na 10 dana, razumete? Ali znači tih 6 nedelja je tako. Te opcije i mi čak nekada kad imamo te neke akcije, što vi kažete povoljnije kupovine, te akcije i ti popusti stvarno ne idu više od 10 ili 15% minus. A iz kog razloga? Zato što stvarno mi kad smo radili to su ovi iz administracije radili, pa su radili onakve troškovi proizvodnje, pa da li vi verujete recimo da sirup koji ovdje kod nas u prodaji 690 dinara, taj neki za decu što se koristi, njegova proizvodna cijena je 590.
I šta vi onda tu, vi ste u gubitku i mi Mislim stvarno da je nekad nekog budemo- velikog profita. Da, ne, profita nema. Todoksin je, ja vam kažem, todoksin i tako je nekako bilo od uvek. On je tu gde je, zašto nema profita i zašto neka moja, to je sad moje viđenje, ne mora biti apsolutno tačno, ali neko moje onako zapažanje, jer vi kad imate, kažem, todoksin nije velika proizvodnja, vi ste vidjeli gde smo mi imamo znači ovdje u Kneza Danila i još jedna naša radnja u Dečanskoj kod Doma omladine i mi smo tu, nema nas po drugim apotekama, mi znači nismo u tom smislu komercijalizovani kao neke druge, ali tako na taj način se čuva kvalitet. Znači ne ide se na, to vam je prosto Ne ide se na kvantitet. Tako je, ide se na kvalitet, ali najvažnija poenta, imate puno ljudi, kažem, neki, verovatno od ovih ljudi koji vas prate, neki su čuli ranije za doktora Todora, neki nisu, ali oni koji jesu, to je vrlo interesantno da se spomene da je on, i sad ljudi su, znate, kad je doktor preminuo, pa su kao da je doktor živ, šta bi on, kako bi ova korona i sve ostalo, on je sve ispričao i pre korone i predvideo mnoge stvari, ali je interesantno to reći da sve dok, da takvi ljudi prosto ne umiru i mi niko od nas nema ovdje taj osjećaj da doktor nije tu, jer prosto dok živi todoksin, dok žive ljudi koji to koriste, koji pamte i čuvaju i neguju tu uspomenu, živi doktor, kažem, takvi ljudi žive kroz svoje delo, kroz ono što su napravili. Baš sam mi primetila da se i zove po njemu. Tako je. Baš je to interesantno da spomenem na današnji dan, pre, sad ne znam koliko je to već godine, uglavnom 35. godine doktor rođen. Stvarno? Rođen, da. Nevjerovatno. Pa dobro, možda je to neki znak, mislim, za mene. Da, pošto, evo, došla sam baš kad je došao taj Rus, baš u tom trenutku sam se i zakasnila i zatekla tu kad je on došao i nekako, ne znam, i osjećam neku povezanost, ali prosto razmišljam se, uopšte nisam baš u finansijskoj mogućnosti da na taj način odreagujem, da tako to 50, 80, 100, to su za mene cifre koje su mi potrebne za ostale, kad pogledam ovako ostale obaveze koje imam, to su baš velike cifre, znači zato pitam da li postoji neki povoljniji način u smislu, na primjer, neko ko je onkološki pacijent i sad eto za nedelju dana da kupi za 1000 dinara, eto, kao što sam videla tamo 690, 700, 800, 1000 i to, da ne mora da kupi odjednom ceo paket, nego da eto... Znate šta je, tu se dolazi do jedne druge situacije, do jednog drugog problema. Todoksin je naravno slobodna prodaja i svako može da kupi naspram svojih mogućnosti. I ja kao lekar, ja moram da dam ono što smatram da je vama najpotrebnije, najkorisnije, što će vama da da najbolje rezultate i ja u tom momentu ne mogu da gledam i nikad to ne gledam, ali tako, niti pitam, naravno ima ljudi koji meni tako kažu ko vi, otvoreno, ja na kraju to i volim, ali ja ne mogu po tome da gledam, razumete, ko, koliko, kakve su čije mogućnosti i tako dalje. Znači, moja dužnost kao lekara je vama da dam najbolje moguće od nas. Koliko bi mi trebalo terapije. Tako je. Ali postoji neka razlika ako bi pravila razmak između tih ciklusa? Samo još jednu sekundu prije što vam odgovorim na to što još želim da kažem. Ovo što ste me prvo pitali, da li može neko ko nije u situaciji financijskoj da kupi i sigurno da je bolje i taj neko ko nije u situaciji da izdvoji 50.000 na mesečnom nivou ili na dvomesečnom nivou, sigurno da je bolje da on uzme nešto naspram svojih mogućnosti, sigurno da je bolje da to nešto bude todoksin, nego da to bude neki vitamin, suplement koji je sintetski, koji ne znamo ni gde je napravljen, ni ko je proizveden, sigurno da jeste. Ali, šta je tu važno reći? Vrlo je važno da ti ljudi koji tako uzmu, da ne očekuju isti. Dobro, da. To je normalno i to mora da se kaže. Da ne očekuju isti, ja to ne mogu sad da vama procenim kakav će taj rezultat da bude. To je mnogo bitno da se ljudima jednostavno objasni da svako ko ima mogućnosti treba, a ja vam samo kažem da kod mene svako ko shvati poentu i značaj i važnost todoksina i kada se vidi koliko je to u stvari
terapije, koliko je to preparata i koliko je to obimno, onda vam je jasno zašto to košta toliko koliko košta i mi svakako dobro znamo da ljudi stvarno daju novce na druge neke stvari. Jeste, kad bi sve sabrali ovako što damo, ali mi to ne damo u istom periodu odjednom i onda nama to izgleda povoljnije, a opet nije. Sigurno. I ono što isto mora da se još jednom, kad smo već kod tih para, da se kaže, da se spomene koliko je u stvari značajna prevencija. Da nije prevencija mamografija, da nije prevencija papa testovi, znači to su pregledi koji svakako treba da se rade, ali kod mene dolaze žene koje su se kontrolisale i kod vas sigurno postoji neko od ovih vaših ljudi koji vas prate, sigurno postoji neko koji jeste bio u toj kategoriji da se redovno kontrolisao, da nije propuštao preglede i opet nažalost dobio dijagnozu. Zato što prevencija nije samo to, prevencija je naš imunni sistem, to je prva i najznačajnije. Jeste. Ishrana, vežbanje, bukvalno sve, ne samo Da, sve to nas vodi do imunnog sistema i ta ishrana i to vežbanje, fizička aktivnost. Zašto je i mentalno isto. Kako da ne, toga se nismo dotakli, a to je treća, kod nas su 3 stvari važne. Prva je imunni sistem, druga važna stvar je ishrana i treća važna stvar je upravo taj mentalni stabilnost. Ja uvijek kažem, najteže je taj moment saznanja. To etiketiranje i to dobijanje dijagnoze, ali kad čovjek to prihvati, onda je sve lakše. Meni je doktor Momir, koji je sad u penziji, da li je Momir ili Miomir, ja sam kod njega otišla privatno isto da se pregledam. On mi je rekao da najveći deo je u glavi. Jer, kaže, on je imao pacijentkinju koja je imala metastaze i koja se izlečila i imao je pacijentkinju koja je imala najniži oblik, najniži stadijum kancera i da je ona od te prevelike brige, od neverice u sebe, u svoje izlečenje, neverice u to šta uopšte čini, da je ona preminula, nažalost. Tako. I rekao mi je da je to samo meni u glavi, da, znači, ako ja odlučim da će da mi bude dobro i ako prihvatim bilo šta da prihvatim, ja moram da prihvatim da će od toga da mi bude dobro. A ako ne prihvatim, čak i šta god da mi daju, čak i da mi daju lek, ja ako ne prihvatim da lek neće delovati. To je stvarno tako, zato što, a zašto je tako, i to treba ljudima isto objasniti koliko je moć u njima. Ja sam to negdje ispomenula da je 70% na vama, 30% su ostale ove komponente lečenja, zato što mi kad smo tužni, kad smo zabrinuti, kad smo depresivni, kad smo u strahu, uplašeni i tako, pokreće se naš mozak, pokreće lučenje tih nekih hormona koji su hormoni stresora i koji dodatno ruše naš opet imunni sistem. Opet se vraćamo do toga. I onda ste vi u jednom začaranom krugu i sad vi, na primjer, i zato vam ja kažem, moje je da vam dam preporuku, ja svima dam isto, ali nemaju svi isti rezultat, zato što ono što ćete vi odavde izneti i poneti iz ovog razgovora i što se tiče samog todoksina, mnogo toga je na vama, jer vi sa todoksinom gradite vaš imunni sistem kao prvu i najznačajniju alatku u borbi protiv kancera. Ali ako ste sa druge strane vi stalno u nekoj down fazi, i ako ste stalno depresivni, negativni, vi ćete onda stalno umanjiti efekat cijele ove priče. Koje sve faktore proveravate pre nego što preporučite i na osnovu čega znate šta treba kom pacijentu? I onda završavamo da vas ne smaram više. Pa mi uvijek, znači kod nas kažem, kod nas nije bitna dijagnoza, bitne su tegobe. Znate, nekad dođu ljudi sa pogrešno postavljenom dijagnozom, nekad dođu ljudi bez ikakvog papira, nekada zaista dođu, mi volimo da pogledamo nalaze, zato što ti nalazi više služe nama kao parametar po kom mi pratimo. Ne toliko parametar po kom određujemo todoksin. Vi, na primjer, imate kod kancera, mi tu imamo standardne naše programe, koji istina mogu biti malo modifikovani u zavisnosti od samog stanja i dijagnoze i lokalizacije bolesti i tako dalje. Uglavnom to su, znači, faktori, odnosno ne faktori, nego
osnove po kojima mi dajemo Tudoksin, znači sama dijagnoza, ali više tegobe. A zašto tegobe? Ok, vi kod kancera imate jasnu sliku, kancer, taj primarna lokalizacija. Da, pa realno kad pogledam, meni kancer nije stvorio ove tegobe koje imam. Meni je stvorila hemoterapiju. To je mnogo meni važnija stvari, meni su važne tegobe, meni je važno da ljudima bude bolje, znači da sa onim tegobama sa kojima su došli prvi put kod mene, da drugi put kad budu došli te tegobe ili nemaju, ili da oni budu manjeg intenziteta. Naravno, mi obično gledamo krvnu sliku, tu laboratoriju, biohemiju, to je nešto što pratimo. To nisam donala. To je nešto što se prati i ono što je isto važno da se ljudima objasni da ne može da se da ista doza, znači mora da se određuje. To je kod Tudoksina važno, u odnosu na telesnu težinu, to je bitno, znači mi moramo da pokrijemo svaku ćeliju. Meni će trebati 200 kila Tudoksina. Zato što ne može, znači da se da ista doza ženi, tako ili muškarcu, svejedno 50-60 kila i onome koji ima 80-90, stvarno mora da se tu, s Tudoksinom nema predoziranja, ali ako ste subdozirani, onda ste u problemu. Da, onda nije efekat. Tako je. Tako da to su, i da to sam samo htjela da kažem, nekada ljudi, ovo je vrlo bitno. Za kraj, ostavljamo to. Šta je najveći broj ljudi pogreši? Kada se krene, vi ste sad došli već se to sve kod vas zahuktalo i lečenje i sve ostalo, ali imate dosta ljudi koji dođu, odnosno kod kojih se postavi sumnja na postojanje tumorskog oboljenja i obično ljudi misle da je potrebno da se uradi, da se sačeka nalaz biopsije, da taj pH nalaz stigne, da prođe konzilium, pa tek onda dođu ovdje. Ali ne shvataju da to nije lek. Ne shvataju da to nije lek i ne shvataju koliko je svaki dan važan. Od momenta kad se postavi sumnja na postojanje nekog tumorskog oboljenja, pa dok se ne započne lečenje, obično prođe 2 do 3 mjeseca. Jeste. Ako imate vezu mjesec dana. Ali obično... Nije mjesec dana, nisam i ja imala vezu, ali nekad gledaju i po tome koliko je hitno, da, koliko je opasno. Jeste, slažem se. Ali eto, možda sam pretjerala to 2-3 mjeseca, ali svakako prođe neki određeni vremenski period. Pa dajte da se taj period, dok nemate specifičnu terapiju, konkretnu, da se taj period iskoristi. To je najbolje. Hvala vam što ste nam izdvojili vremena i ne znam, mi ćemo sad kad završimo samo da meni preporučite šta biste mi rekli, pa eto, na vama je da odlučite šta ćete. Nadam se da vam je značilo ovaj razgovor i postavit ćemo vam u objavama video i na YouTube. Hvala puno, ćao!